Kao i u svim školama širom Srbije, nastava u novoj školskoj godini za učenike gimnazije Sava Šumanović u Šidu bit će prilagođena aktuelnoj situaciji i preporučenim merama bezbednosti. Primenjivaće se kombinovani metod nastave, časovi će biti skraćeni, a za sve prisutne u školi bit će obavezne maske. 1. septembra kreće kod nas nastava kombinovani model, što znači da učenici jedne nedelje idu u školu, a druge nedelje pohađaju nastavu online. Inače, škola će svakako biti puna đaka, mi odeljenje delimo na grupe, na A i B grupu, jer u učionici ne sme biti više od 15 đaka. Tako da, prva grupa A, znači do 15 odeljenju, ide jedne nedelje u školu, a druge nedelje tu nastavu prati online. Grupa B, druge nedelje dolazi u školu i za sva pitanja što je bilo nejasno, u toku te nedelje kad su slušali online, mogu pitati svoje profesore. Ono što je bitno, da su skraćeni časovi na 30 minuta, odmori su po 5 i 1 od 15 minuta i imaće, ako nekom je potrebno, i dodatnu i dopunsku nastavu, ako slučajem nešto nije bilo jasno. Isto, provere ne idu više online, nego sve provere i odgovaranja će se odvijati isključivo kada ta grupa učenika bude u školi. Od marta kako je krenula pandemija, naši nastavnici su veoma uspešno radili online nastavu, tako da se ispraksali, tako da kažem, u tome, i oni se raduju ponovom susretu sa đacima. Putem konkursa ovoj ustanovi odobrena su sredstva za instalaciju štedljive rasvete i novog videonadzora. Za radove su odobrena sredstva iz pokrajine kao i kase lokalne samouprave. Trenutno se oprema prostorije za izolaciju. Sad trenutno što pripremamo, to je jedna soba za izolaciju. Po stručnom uputstvu koji smo dobili od Ministarstva prosvete je da svaka škola mora imati neku učionicu ili neki prostor za izolaciju. Mi imamo jedan, tako da kažem, nastavnički klub koji planiramo da bude nekad mala učionica, tako da nam je to sad prilika da uradimo i osposobimo tu prostoriju da to bude soba za izolaciju. Ako slučajno neko dete dobije veliku temperaturu u vreme škole, da se izmesti u tu prostoriju. Zatim čekaju nas radovi u septembru i oktobru. Mi smo hteli da to bude dok leta, dok škola ne krene, međutim, zbog postupka javnih nabavki imamo puno radova u narednom periodu. Kao prvo, od Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj smo dobili sredstva od 2,9 miliona dinara za adaptaciju rasvete radi što bolje energetske efikasnosti. Menjamo rasvetu, tu štedljivu LED rasvetu, i vrednost tog projekta je preko 4 miliona dinara. Ostali novac, 20% i PDV i izradu projektne dokumentacije će finansirati lokalna samouprava opštine Šid. Tako da bez njihove inicijative i podrške mi to ne bi mogli ni uraditi. Zatim smo dobili sredstva za adaptaciju, odnosno popravljamo videonadzor, pošto je naš stari dotrajao, tako da smo to dobili od Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, tako da nas i to čeka, a isto nismo mogli zbog postupka javnih nabavki uraditi to pre, tako da ćemo to raditi septembru i oktobru. U prvi razred gimnazije u Šidu upisano je 100 učenika, od toga 70 u gimnazijski smer, a 30 u ekonomski. Za učenike drugog, trećeg i četvrtog razreda upis počinje naredne nedelje.